Ajde udari, ajde. Ajde udari. Ajde udari me. Ajde. Vi ste narodni Ajde. Nego ko? Mi smo narodni poslanici. Predstavljamo se narodni poslanike, gospodo, narodni poslanici. Ama mi smo narodni poslanici. Ne širite se, pokućete. Ja ne znam, ajde. Vidimo se tamo. Odakle? Ja sam sad idejan, evo, sastavim. Šta sam vidio? Koji stav? Nemojte vući uniformu. Gospodine, vi možete ući. Gospodo, vi ne stavljate u državu, isto kao i mi. Ne, nije tačno. Ja neću pokazati vas. Građane Srbije. Imate ulaz iz Kosovske zone. Nećemo. Koji bre ulazi iz Kosovske, bre, ulazim da glavni ulaz, majmune. Ulaz za posao. Ti ćeš meni da kažem gde da uđem, bre. Nemoj da Jesi vređaš. normalan, bre. Jesi normalan. Meni ćeš zabraviš da uđemo na svoje radno mesto. Branite vam da uđemo na radno mjesto. Gospodo, vaša dužnost kao i moja je da se legitimiše. Ne možete da legitimišete pravno posao. Koji je pravno posao? Vi kažete da ne znate čiji je ovo. Koji je pravni osnov da vam kažeš mene s nama je? Ne, vi ste predali. Jel to? Ostavljali Koji smo... je pravo da vi ne znate čiji je ovo? Postoji ograda koja je neko je odredio. Ama ne možeš da me spreči, bre. Kako ograda, bre? Je ti jasno, bre? Kako ograda? Nemoj da vređate. Ko je ograda, bre? Ko će mene da zabrani, bre, da uđem na svoje radno mesto? Ko je? Ako je narodni poslanik. Jesam, bre. Ja ne znam. A znaš, bre? Postavlja ovdje morate da znate. Gospodo, Ti ćeš mene da je legitimišeš. Ko si ti da mene legitimišeš, bre? Ama nema gospoda, bre. Stvarno da se objašnjava. Ti si neki viši činovnik, bre. Jebote, Bog te, evo, ja ću tebi da se objašnjam. Nemate pravo da ne. nemojte da me dodirujete. Niste grupu. Nemate pravo da me dodirujete. Gospodo, znači, ovo je neko... Evo, dolazi. Dobro, vi ne znate ko je postavio ogradu, a štitite. Neću, hoću od obješća. Ko stoji ograda? Dobro, ja ću sad postaviti ovdje bilo gdje na sred ulice u Beogradu ogradu i vi ćete da štitite. Tako. Imamo pravo na sred ulice i vi ćete štititi. To je po zakonu. Znači, može kogod hoće bilo gdje da stavi ogradu, ovdje ćete da se Smirila sva imena. svaka čast. Pa ne, vi štitite ogradu koju pričate. O, ti radiš nešto do mojega. Ne, nemoj da me slušaš. Ne, nemoj da me slušaš. Neću da me slušaš. Hoću bude nemoj slučajno da se nas pušti. Ćemo sad da budemo slabo sve vreme. To nije nikako problem, gospodine. Jebem vas, usta vas jebem. Čuvate kriminalce, tako smije. Da li ste uzeli legitimaciju od svih ovih ovdje? Neće da vidi legitimaciju. Ne, dođi. Vidite vas legitimaciju. Ti će da me legitimaciju.